Ogrnuti strahom i neizvesnošću, meštani sela Moravac kod Aleksinca, svi do jednog, upravo iščekuju istinu i kaznu koja će sustići čovjeka koji u noći između 26. i 27. septembra na monstruozan način ubio Gorana 57, njegovu suprugu Gordonu 56, njihovu ćerku Lidiju 25 Đokić, a potom njihova tela spalio i zakopao u jami na seoskoj njivi, daleko od njihovih očiju. Tik uz ulaznih vrata, potištena, stajala je Goranova majka Stojanka, koju meštani od mila zovu Sojka. Noge su je klecale dok je pokušala da natoči vodu na ručnoj pumpi u dvorištu. Boli me, šta drugo da vam kažem, izustala je gotovo nečujno. Trenutak kasnije izašla i njegova rođaka Verica, koja je staricu uhvatila pod ruku i uvela ju u dom, govoreći nam preko ramena. Previše smo pričali. Morate nas razumeti. Preostala nam je samo da sačekamo epilog, rekla je Verica i zatvorila vrata. Usko ulice u kojoj Đokić i decenijama žive broji nekoliko desetina kuća. Pusta je i hladna. Tek po koji meštanin koraci mu znemiri tišinu koja joj se nedavno nametnula. Kada je nalet vetra podigao oblak prašine, iz susednog dvorišta izašle su Vaska Stojanović, Gornova tetka i njena komšinica Slavica Stošić. U njihovim pogledima čitali su se očaj i nemoć. Nemojte da ispitujete Šojku, nek se malo odmori. Pre nekoliko dana je popila otrov, ali ne znam koji. Srećom preživela je. Tužna sam zbog nje, ali je i razumem. Izgubila je sina, snaju i unuku na bolan, neoprostiv način, priča baka Vaska dok joj se suze slivaju niz obraze. Jednom rukom namješta maramu na glavi i nastavlja. To je bila porodica bez mrlje. Lidija je predivno dete. Često ćete čuti ovde da za nju kažu da je jedared devojče. Goran je radio u menjačnici, a Gordana je bila domaćica. Spušta ruku na srce i odmahuje glavom komšinica Slavica.